Dobro večer svima, dobrodošli na Srpski filmski festival u Chicagu. To je jedan veliki događaj iz više razloga, ne samo kulturno, nego je to za mene, a i za vas, verovatno, jedan događaj koji pokazuje izdržljivost naših iseljenika, jednu kulturnu upornost i jednu prosto, dok imamo tu kulturu i dok čuvamo našu kulturu i našu tradiciju i dok se sećamo naše zemlje, mi ćemo dotle biti snažni i bit ćemo nepobedivi. Reći ću nešto što mi leže na srcu i što sam već duže vreme hteo da kažem kada sam saznao da ću doći ovde. Razlike među ljudima su često izvor konflikta, ali su po mom mišljenju razlog za slavlje. Jer je bogat vrt Božiji. I ono što vas ovde razlikuje od ostalih naroda u Americi na ovom kontinentu je svest. Svest o svojoj istoriji, o svojoj kulturi, o potrezima svojih predaka, koji je jedan važan reper za vrednosti koje bismo mi mogli da postignemo u svom životu. I ta svest se neguje kroz kulturu. To je ono što smatram da je najvrednije u našem životu. I zato mi je velika čast što sam danas ovde sa vama, jer s pomoć ovog filma koji smo radili sa našim braćima iz Rusije, sa našim braćom iz Rusije, čuvamo sećanje na jedan važan moment i hteo bih da vam se zahvalim, da vam kažem da svaki vaš dan ovde, kada nastavljate da se sećate ko ste i šta ste, podvig i pobeda i hvala vam na tome, to je, mislim, snaga našeg naroda i hteo bih da se zahvalim našoj ruskoj braći i kolegama i producentima i ruskoj državi što je, na čim smo krilima uspeli da napravimo ovaj film. Eto, hvala vam. Bez obzira što smo najavljeni kao gosti iz Srbije, ja se nekako osjećam od početka, od prvog koraka koji sam ovde kročio u Chicagu kao da jesam u Srbiji sve vreme. Jer oko mene ste svi vi koji ste me dočekali jednom najtoplijom dobrodošlicom koju mislim da neću doživeti gde god budem u budućnosti gostovao negde na nekom festivalu. I zadovoljstvo mi je što ću moći da prikažem ovaj film baš vama, moj film, zato što je to film koji između ostalih stvari o kojima govori o jednoj, da kažem, univerzalnoj instanci svakog od nas koji se osjeća kao da pripada Srbiji, a to je taj čuveni srpski inat koji nas tera da opstanemo gde god se našli na ovoj planeti Zemlji. I veoma mi je drago što je Slavica pronašla način da nas ovde dovede i odabrala naš film da dođe ovde, hvala je na tome. Poštovani gledalci, prisustvovali smo preskonferenciji ovde u Generalnom konzulatu u Chicagu. Sa nama je Danica Risovski i Petar Ristovski. Inače, Danice, vi ste počeli davno da se bavite glumom. Da li ste ikad mislili da će vaš sin da režira i da vam daje instrukcije kako i gde i šta da radite? Ja sam se nadala onog trenutka kad je Petar postao student režije. Nadala sam se eto da ćemo mi biti tu prisutni za njega ako mu budemo potrebni, tako da eto moja se nada ispunila i moja i Lazareva, jer ovaj veličanstveni film, debitantski Petrov film je pokazao da je završio dobru školu, da smo mi bili dobri roditelji, da smo ga podržavali i eto na kraju smo doživjeli da budemo deo njegove umetničke biografije. Petre, zaista lepo ime Petar, a film o Petru Prvom. Recite nam malo, kako ste vi došli na ideju, koja je vama bila inspiracija da krenete uopšte putem režije i da izaberete ovako jedan grandiozni film?
nekako čini mi se prirodno da deca roditelja koji su umetnici nastave tim putem dalje. Tako sam i ja nekako rastao u okruženju u kome je stalno bila prisutna umetnost i prvenstveno sam se bavio fotografijom i snimanjem kamerom, a onda posle kasnije kada je došlo do trenutka da treba da upišem akademiju, onda sam se odlučio da ipak izađem na prijemni iz režije. Tako je išao na taj neki moj put, da kažem, i odluka šta će biti moj poziv, a ovaj film i tema su pre pronašli mene nego što sam ja pronašao njih, jer jako je teško u Srbiji za reditelja debitanta da dođe do svoje prve prilike i Laza je pripremao ovaj film 7 godina i u trenutku kada se rodila ideja da napravi film o Petru Prvom, on je mislio da će on to režirati. Međutim, kako su prošle godine i godine dok je došlo do realizacije ovog projekta, tako sam ja već stasao kao reditelj i on je odlučio da ovog puta meni prepusti režiju nad filmom. I eto, ja mislim da sam ja na kraju i opravdao i to poverenje koje on ima u mene. Poštovani gledatelji, sa nama je Miloš Biković, po prvi put u Čikagu. Prvo da vidimo kakvi su utisci, vi ste ovde došli pre par dana, ali tako? Da, došli sam pre nekoliko dana, veoma mi se dopada grad. Osjećam ga kao svoj, zato što ovde ima mnogo naših ljudi i onda se prijatno osjećam. Topliji je nekako, ne mislim na vremenske uslove, to nije toplo sigurno, ali je topli kada je atmosfera u pitanju od Njujorka, ima neku sličnu vibraciju. Čuli smo od koproducenta i glumca, vašeg prijatelja, znači iz vaše produkcijske kuće, da ste također vratili do Los Angelesa. Vi ste, što kaže, svetski glumac, dosta poznat u ruskoj cinematografiji, kao i našoj. Da li imate neke planove da radite nešto sa, kao koprodukcije ili tako nešto sa Hollywoodom? Pa, mi trenutno razgovaramo o tome, to jeste jedna od opcija koja je na stolu. Mislim da postoje teme koje bi Srbiju jako dobro predstavilo u Americi, koje su globalne teme koje bi mogle da budu važne za ceo svet, samo ih je potrebno pravilno predstaviti. I zato smo razgovarali sa nekim kolegama iz Hollywooda, tako da razmišljamo o tome i radimo na tome. Tako da, ko zna, uz Božju pomoć i puno rada, mislim da ćemo i to uspjeti. Ja izbjegam da dajem savete iz prostog razloga što čim izgovorim neki savet, već sutra shvatim koliko sam ne stojim iza toga. Tako da je možda najbolji savet primjer. Primjer je najbolji savet i eto, ja se ne trudim da budem primjer, ali sam svestan toga da zbog prirode svog posla često jesam u centru pažnje i u fokusu i onda shvatam da moram da i pružim neku poruku ljudima, pogotovo mlađim ljudima koji motre na moj rad i ponašanje. I mislim da glumac ne postoji samo kao kroz svoje uloge, nego postoji kao umetnik, delatnik iz oblasti kulture koji kroz mnogi druge medije koji su danas društvene mreže i ostali mediji komunicira sa svojom publikom. Dakle, mi ako sad napravimo film, ne znam, o Nikoli Tesli, daće Bog pa ćemo to uraditi, nije važno samo to što ćete vidjeti u filmu, nego što ćemo mi sve reći o Tesli, kakve ćemo mi sve teme pokrenuti i kakve će se teme ljudi sami sa sobom pokrenuti, ljudi koji budu komunicirali, ne znam, preko društvenih mreža i tako dalje. Dakle, to je jedan talas i jedna poruka koju glumac svojim ponašanjem, svojim razmišljanjem, svojim stavovima takođe šalje. To jeste takođe deo mog posla i deo mog nekog zadatka, misije, poziva, jel, da tako kažemo. Nešto, poziv je nešto više od jednostavno profesije. Tako da ja se trudim da pozivom budem glumac, a ne samo profesijom. Snimili smo, kolega Miodrag i ja smo producirali i glumili u filmu Hotel Beograd. Napravili smo film koji treba da predstavi Beograd i Srbiju kroz jednu romantičnu komediju, kao jednu zemlju dobrih, toplih ljudi, jednu lepu zemlju muzike, kulture, umetnosti i tako dalje. Dakle, to je jedan projekat koji se nadamo da će doprineti tome da ljudi požele da dođu u Srbiju i da Srbija prestane da bude u
u svesti celog sveta kao predstavljena kao zemlja od neke budljikave žice. A što i nije, jel? To je jedan projekat. Drugi projekat je serija Južni vetar koji će početi da se emituje na RTS-u već početkom sledeće godine. Pa posle toga ide, snimamo film Južni vetar koji će biti nastavak serije. Tako da, dosta poprilično zauzeto, evo već i ove godine počinje snimanje filma sa Slobodanom Šijanom. Što mi je velika čast, radim se tako velikim rediteljem. I nekoliko projekata u Rusiji, sigurno, i nekoliko u Srbiji. Sad je pitanje kako će se oni međusobno uklopiti. Poštovani gledalci, sa nama je Miodrag Radonjić, on je glumio i bio je koproducent u filmu Balkanske međe. Pre svega, mislim, značajan je projekat za mene, isto koliko je, po mojom mišljenju, značajan i za publiku koja ga je već gledala i tako dalje, a to je da se malo govori o toj temi, da nekako mislim da su svi smo na neki način delili jedno osjećanje, a to je, ovako bih rekao malo to banalno, pa čoveče, ja nisam lud što osjećam nepravdu. I nekako smo se svi prepoznali u tom smislu da su ljudi isto to pomislili kada su gledali film, kao da, pa nisam ja budala što mislim da nije baš sve tako bilo kako se najviše predstavlja u nekim, pre svega, zapadnim medijima, mada gotovo u medijima čitavog sveta u nekom periodu se to tako predstavljalo, da je zapravo samo Srbija i da su Srbi jedini krivci za neka dešavanja na Balkanu. To naravno nije tačno. Tako da je ovaj film jedna vrsta olakšanja u tom smislu, gde ti osetiš da neko misli isto kao i ti, a niko o tome ne sme da priča, niko to ne sme da kaže naglas, a evo mi smo sad uspeli da kažemo i onda se oseti neko olakšanje. Poštovani gledalci, razgovaramo sa Slavicom Petrovićem, on je snimač i direktor Srpskog filmskog festivala u Čikagu. Veoma sam zadovoljna i odzivom publike, a i mojim gostima koji su doputovali ovde iz Srbije. To su stvarno velika imena iz sveta filma, znate ko je sve ovde. Sa nama su Danica Ristovski, Teodora i Petar Ristovski sa filmom Kralj Petar I. Sinoć smo imali prilike da nakon otvaranja, ceremonije svečanog otvaranja, pogledamo film Balkanska međa, koji je, zbog kojeg su svi u sali zanemeli. Glumci su doživjeli ovacije, ljudi su stajali, glumci su se nekoliko puta poklanjali, tu su nam Miloš Biković i Miodrag Radonjić, koji su nakon toga imali Q&A odgovore i pitanja sa publikom. A publika je oduševljena, kad je publika oduševljena, a onda smo i mi iz organizacije. Inače, tematika ovogodišnjeg festivala iz... Tematika je jedan veoma važan datum za nas, za našu zemlju i za našu istoriju. To je, obeležavamo ove godine tematski bombardovanje, 20 godina od NATO bombardovanja naše zemlje. Tim povodom film nosi slogan Ka svetlosti bez međa, što smo povezali sa našim filmovima. Prvi film je bio Tesli i Pupinu, koji se zove Ka svetlosti, a zatim i Balkanska međa, što je bilo logično da se poveže. I veoma mi je drago da smo mi to na neki način, na način kako mi to najbolje možemo ovde, obeležili taj jako važan datum za nas. Mi želimo puno uspeha u narednim danima i da opet ovako imamo odličnu priliku da upoznamo ovako divne stvaratelje i glumce i režisere i ostale ljude koji rade na ovakvim impozantnim projektima. Hvala puno, Tamara, i ja sam također veoma zahvalna, kao što sam već rekla, svim našim gostima koji su podigli rejting ovom našem festivalu, 7. po redu, i sad imamo stvarno težak zadatak pred sobom, šta ćemo iduće godine. Nadam se da će neko od njih ponovo da se vrati, da bude sa nama ovde, a već tako pregovaramo. A hvala i vama i Srpskoj televiziji, vama Tamara i vašem suprugu Saši, što podržavate sve ono što mi radimo. Kako je bilo raditi sa sinom? On režiser, a vi glumica. Bilo je lepo, bilo je prirodno, dobro sam se spremila.
slušala sam ga, predlagala, bila sam apsolutno spremna u svakom trenutku i tako. Jednog dana me pitao, a mama, mogli bismo danas da snimimo jednu scenu koja nije bila planirana, jel ti znaš taj tekst? Ja kažem, Bože Petre, kako je to pitanje, ja znam sve. Tako da, bilo je izuzetno za mene, zaista posebno i zaista divno. Fizički čak, metafizički. Raditi sa profesionalcima, nemate problema, znači kažete da li može ta cena, a spremna. Da, pa mislim stvarno i svi glumci su bili izuzetno spremni za ovaj projekat i ja sam to zahtevao da svi u svakom trenutku budu spremni za bilo koju od scena i mi smo imali jedan ozbiljan proces proba pre početka snimanja, tako da stvarno sam zadovoljan i sa ekipom i sa glumcima, bili su mi velika podrška i davali sam pouzdanje u procesu snimanja. Ja bih htjela da kažem da je Petar zaista imao veliku kreativnu slobodu jer sav producentski posao i logistiku je vodio Lazar, a Petar je imao zadatak da bude kreativan. Sad razvijamo jednu seriju sa scenaristom Milošem Radovićem, to će biti jedna porodična komedija. Opet o fudbalu, gde će biti otac koji ima 11 sinova i od kojih koji čine jednu fudbalsku ekipu. Onako malo je i delom se oslanja na jednu istinitu priču i porodicu iz 70-ih godina sa Zvezdare, bio je jedan otac koji ima 9 sinova, pa je dodao još dvojicu prijatelja, pa su napravili jednu fudbalsku ekipu koja se takmičila u najnižem rangu i sad to je inspirisano tom porodicom, zapravo Miloš Radović je napisao tekst za 12 epizoda te serije, pa to bi trebalo da krene sa snimanjem verovatno na proleće sledeće godine. Kako ste se vi odlučili da se bavite glumom i koproducentstvom, u stvari filmskom industrijom? Da, pa ja sam još kod dete krenuo na dramsku sekciju. Posle toga sam upisao Akademiju dramskih umetnosti u klasi profesora Dragana Petrovića i onda sam nekako počeo da već na akademiji igram u pozorištu i onda je to korak po korak su se stvari dešavale, razvijale, počeo posle da snimam i onda smo u jednom trenutku Miloš i ja zajedno osnovali produkcijsku kuću jer smo osetili potrebu i videli smo priliku da to može da se desi, da mi to, time možemo da se bavimo. Zapravo smo hteli da pokušamo u stvari bez ikakvog pritiska, s obzirom da mi imamo i razvijene karijere van toga, nije kao da moramo time da se bavimo, nego smo želeli. I za sada to ide, hvala Bogu, dobro. Tako da, eto, vidjet ćemo dalje. Neki planovi u bliskoj budućnosti? Pa nemam neke specijalne planove, imam neke poslove koje treba da radim, neke snimanja filmova i serija koje me čekaju sljedeće godine. Tako da, čeka nas i premijera našeg novog filma Hotel Beograd, koji smo isto radili u našoj produkciji, tako da eto, imamo, Bože zdravlja, lepih nekih stvari. Evo, dobili ste dosta priznanja, nagrada, da li želite da izvojite jednu od tih nagrada? Postoje nagrade koje su nagrade struke, koje su dosta važne i veliko priznanje da, koje meni recimo tako potvrđuje da je moj rad ima neku vrednost i kvalitet, ali postoje i tako nagrade koje su recimo kao što je nagrada našeg Ministarstva spoljnih poslova za predstavljanje Srbije van granice Srbije i za neku vrstu, kako da kažem, meke diplomatije, meke sile. A i naravno nagrada medalja Puškina, koja je takođe za mene jako značajna, pogotovo zato što je došla iz ruke predsjednika Rusije Vladimira Putina, tako da mi je to bila velika čast da dobijem takvu nagradu, što znači da i moj rad u Rusiji takođe ima neku vrednost. I eto, ali nagrade su kako kažem, jedan trenutak, jedna potvrda, ali nisu cilj. Sami sebi nagrade su samo pokazatelj da ste na nekom putu, a cilj, to su kao znakovi pored puta, a cilj je ovo što se desi kada se susretnete sa publikom, kada su nečije oči pune, kada se neko rasplače ili kada se neko smeje od srca. Da li ste imali prilike da gledate filmove juče ili samo danas? Jesam, gledao sam i sinoć, sam gledao Balkansku među i Večeras kralja Petra I. I oba filma su
predstavili jako teške teme po Srbe i srpski narod. Obe su jako tragične teme za nas, tako da uglavnom meni su se svidjela oba filma, bar upravo verovatno zbog toga, čak i istorija je moja velika ljubav, tako da znam puno o tim događajima i mislim da su bili sasvim korektni i sasvim dobri filmovi. Gledao sam i juče, gledao sam i danas, oba dva filma su mi se svidela, ovaj danas mi se malo više svidao. Ne znajući sve šta je bilo i kako je bilo, sad imam daleko drugačije mišljenje o tom stradanju i tim mukama srpskog naroda. Divan film. Ove godine smo imali takvu radost da dočekamo jedna dva divna filma, da pogledamo jedna dva veoma, veoma dobra filma. I juče Balkansku među i danas Kralj Petar I. Vrlo kvalitetni filmovi sa vrlo teškom tematikom, ali zaista fenomenalno određeni. Da li hoće preporučiti vašim parohijanima i vašim prijateljima da i oni dođu da vide neke ovih filmova? Naravno, naravno, mislim da bi bilo zaista dobro. Naročito što oba filma iskazuju i neke istorijske činjenice. Naravno, ima tu i umetničke slobode, ali su ipak oba utemeljena na nekim istorijskim činjenicama koje ne bi trebalo da se zaborave i ne bi trebali da ih zanemarimo u našoj novijoj istoriji. Sva tri dana pratimo svaki film, stvarno su sjajni i izuzetni, tako da veliko je zadovoljstvo živjeti u Čikagu, ako ne imati priliku da prisustvujemo u ovom festivalu i da vidimo sve ove divne filmove. Meni inače je čast da budem ovdje, stvarno filmovi su nevjerovatni, a uopšte cijel ovaj događaj je nevjerovatan za našu dijasporu, tako da užitak je na nivou. And the best award for supporting actor, ladies and gentlemen, Miloš Biković. Come on. Poštovani gledalci, sa nama je Marko Grujić, on je režiser, hollywoodski režiser. Recite malo, vi sada živite u Los Angelesu, u Hollywoodu, tako? Da, ja živim već 5,5 godina u Los Angelesu. Živio sam u Chicagu 12,5 godina i posle fakulteta ja sam stavio sve u auto i putovao 2,5 dana i tako se preselio dole. I kakvi su vaši utisci? Pa, znate kako, prve dve godine mi je bilo jako teško, zato što nisam znao bukvalno nikog. Bio sam 9 dana u motelu dok nisam našao stan i onda je polako krenulo. Prvo sam upoznao svakakve ljude, Los Angeles je jedan veliki grad sa svakakvim ljudima, ali postepeno i vremenom sam upoznao sve bolje i bolje ljude i jako talentovane ljude i sa ljudima koji sada radim. Tako da trebalo je vreme da prođe da nađem ljude koji su slični meni i koji me inspirišu i koje ja inspirišem. I evo sada mogu da vam kažem, znači baš sam zadovoljan i sve bolje i bolje svake godine vidim progres. Na kojim projektima sada radite? Pa sada trenutno sam aplicirao za jedan dokumentarni film koji je srpsko-američka produkcija. Biće moj tim iz Amerike. Vodit ću, i to mi je jako drago da ću da vodim moje Amerikance u Srbiju, prvi put nisu nikada bili, tako da mi je jako drago zbog toga. Početkom sljedećeg godine 2020. ćemo više da znamo o tome, sada smo aplicirali baš pre nedlju i po dana, tako da čekamo odgovor i tako nadamo se da ćemo sljedećeg leta snimati novi projekat, dugometražni dokumentarni film. Eto, mi se radujemo vašem uspehu. Evo, par reči, da li ste gledali neke od filmova danas i juče? Znate šta, meni je jako drago da se rade tako neki veliki istorijski filmovi. I ovo je film koji zahteva mnogo. Zahteva jednu veliku scenografiju, mnogo ljudi, jedno istraživanje naše istorije i nekih ljudi koji su u stvari
I mi smo njihovi potomci, mi smo nastali od svih njih i to je jedna velika stvar kad se uđe u tako neku problematiku koja je jako teško zagledati. Jako je teško zagledati, ima puno emocija, taj prvi svetski rat, svi znamo koliko je bio razoran za naše srpsko društvo i za naše ljude i da smo svi potomci, da su svi naši možda deda ili pradeda, svako neko od nas ima nekoga koji je bio u tom ratu i to je velika stvar i stvarno mi je drago da eto se počeli su tako da se rade neki filmovi koji su veoma važni za našu kulturu i naravno za našu filmsku produkciju. Da se rade film na ovako velikoj skali, to je velika stvar i velika hrabrost.